Od srdačnog pozdrava iz Zagrljaja do vandalskog prebijanja Bože Kumburovića. Veliki broj udaraca dobio je kad je pao i nalazio se na zemlji, a nije mogao da pruži otpor. Kumburović kaže da ni na koji način nije isprovocirao optužene Veljka Belivuka i Darka Ristića. Izgrlili smo se i izljubili. Veljka sam znao iz grada i nisam očekivao napad. On mi je rekao, uđi unutra. A to nije moglo. Morao sam da budem uz direktora. Nikakve rasprave nije bilo. Nikome nisam uputio ružu reč, ne znam šta je razlog za napad. Videli ste izbore što su bili, verovatno neka previranja. Posle udarca sam pao u nesvesti i više se ničega ne sećam. Posle napada krajem aprila došlo i do medijskog prepucavanja između dve grupe upravi fudbalskog kluba Partizan, koju predvode Milorad Vučević i Nenad Bjeković, o tome ko je odgovoran za brutalno prebijanje. Svedočeći danas Aleksandar Stanković, zvani Sale Mutavi, koji je bio među trojicom napadača, ali nije učestvovao u tuči, pa nije optužen, negirao je iskaz prebijenog Kumburovića. Vazura je izašao iz kola i pružio mi ruku, ali nisam hteo da se pozdravim jer mislim da ne radi dobro svoj posao u Partizanu. Božo Kumburović je prišao i rekao nam par ružnih reči u stilu nemojte da mafijate. On je bokser i to dobar bokser. I Veljko ga je udario zato što mu je pretila opasnost. Nikakva to sa čekuša nije bila, pa svi znamo da su tu kamere. Ceo slučaj je napumpan od strane novinara. Stanković je u prošlosti bio navijač Zvezde, ali i pored presude iz 2013. kada je pravosnažno osuđen na 5 godina zatvora, još nije otišao na izdržavanje kazne. Miloš Vazura nije danas došao ovde u Palatu pravde gde je trebalo na suđenju da se pojavi u svojstvu svedoka. Njegov pravni zastupnik je rekao da Vazura nije mogao da dođe jer se nalazi na službenom putu. Nastavak suđenja je zakazan za 2. avgust i tada je moguće da bude završen i ceo dokazni postupak. Za Vesti B92, Uroš Piper.